Minecraft, ali ne smemo da dodirnemo žutu boju. Okej, šta? Nema šanse, sam dobila oko spawn. Okej, to znači da moramo da parkurujemo. Ja zvala. Dobro, sad treba da odem vama. Izašli smo iz ovog cveća. Inače, moj jedini cilj za ovaj challenge jeste da pronađem dajmonde. Okej, pravimo neke osnovne alate za početak. Oh my god, selo, yes. Okej, iskreno, jako je veliki smor taj što ne možemo da uzmemo ove hejbele zašto su oni žute boje, ali ćemo uzeti ovo. O, gdje si, Saro? E, gdje si, Marko, ali nemoj mi se približavaš, jedi na sve smo da odrenem žutu boju. Što da ne, ti si meni prošli put on ništela challenge. Sad ćeš vidi. Nisam, nisam. Sad ćeš vidi.